Ništa drugo. A da ostanemo nezavisne, ne u NATO, ne u EU, nego nezavisne država kao Švajcarskoj. E pa vidite, ne može to da se instalira. Da biste jedan takav projekat uradili, vi morate da imate bazu, mora da vas ovaj narod razume. Naravno. Da kaže, a marihuana nije slippery slope do heroina i kokaina. Crystal methamphetamine ili bilo šta. Tako je, marihuana ne izaziva uopšte veću zavisnost nego alkohol ili nikotin. Ovo neće biti ocepano. Ništa neće biti. Dobro, ovako. Da li si ti do sada imao program samo o marihuani ovde u KTV? Ne mogu da se setim, ali jedan deo emisije smo o tome posvetili. Ne, ali posvetili. kompletan program. Ne, kompletnu emisiju nismo. Ajde da to uradimo. Ajde da to dogovorimo. Ja ću dovediti naše najbolji ekspert u Srbiji i jedan od svetskih najboljih eksperta. Može ako dobijem popust na tu kuću u Kanadi. Šta? Ako dobijem popust na tu kuću u Kanadi. Ako hoćeš moju kuću kupiti, ti možeš to kupiti. Ali gledaj, moja kuća je dosta velika u Kanadi. Dobro, ja sam veliki voditelj, valjda. To je tri sprata u sred gradu, najbolje mesto. Gde? U Fredericton, u New Brunswick, Novi Brunswick, Nouveau Brunswick. Samo jedini pokrajina u Kanadi koje je dvojezično. Engleski i francuski, sve. To mi odgovara. To jeste kao Vojvodina. To mi odgovara. Tamo možeš kupiti moja kuća, ali vrednost, nažalost, kuću je zbog COVID-a skakao od oko 250 do 300 hiljada dolara do između 500 do 600 hiljada dolara. A nije, to je za nas naprednjake sitnica. Svaki naprednjak prosečni ima u rancu 300 hiljada evra u startu. Dobro, prodajem tamo kaš, ti me daješ kutiju, gotovo. Nikakav problem. Tamo ljudi pobeže iz velika grada, zato što dalje se imaju strah od sledeće majmun, buba, monkeypox, šta, COVID broj 9 ili ne znam šta. I hoće da ide u sigurne grada kao moj rođeni grad, gde nema nikakav kriminalnost, nema noćni strah, žene može hoditi u 3 ujutro lepo, pazite bez plan. Problema. Odem tamo kao lekar, nađem nekog tešu iz Kanade. Ima li Kanada nekog tešu? Nema, ja ću praviti tebe intervju. I počnem da pričam o majmunskim boginjama, o svinskim boginjama i ispraznim gradsku jezgru i kupim za džabe kuće. Ja ću tebe praviti ulaz tamo u Kanadi, ja ću tebe dovediti do moćni ljudi tamo, ko će tebe angažovati kao stručnjak, tvoj domen, a ti ćeš dobiti vizu i doviđenje. A mi ćemo praviti sljedeće ustručavanje preko Skype, ti u Kanadi, ja ovdje. Može, jedino me interesuje Alanis Morissette. Možete li to da mi sredite? Alanis Morissette ne znam lično, imam prijatelj koji ga lepo